U svetu se 27. novembra potrošači uzdržavaju od kupovine, kako bi trgovcima roba i usluga poslali snažnu poruku. Uobičajeno je da tog dana potrošači šetaju u tržnim centrima uz apstinenciju od kupovine. Udruženja za zaštitu prava potrošača pozivaju potrošače da na internacionalni dan uzdržavanja od kupovine ne kupuju mleko, ulje, hleb, meso, pelene i tako iskažu svoj bunt protiv monopolskog ponašanja trgovaca i proizvođača. Tako bi smanjenjem prometa, a samim tim i profita na taj dan, trgovci trebalo da zaključe koliko su im potrošači važni. Ovo jeste dobra poruka dan kada treba da pokažemo onoj moćnijoj, finansijski moćnijoj strani. A ako gledamo brojčano, nema veće populacije od potrošačke populacije. Potrošači smo od rođenja pa do groba. Jako je moćna poruka kada trgovac, veliki, mali, srednji, sledeći dan presabere svoj profit, presabere koliki je prihod, presabere. Njemu je potrošač na najbolji način pokazao koliko je on bitan. Uzdržavanjem od kupovine skreće se pažnja na ugroženost potrošačkih prava, a među osnovnim pravima potrošača su tačni podaci o robi ili uslugama. Deklaracije su bolna tačka i dan danas. A ja se sećam pre 9 godina i ima negde naša poruka gde samo lupu možete poneti, vi mlađa dama lupu i da deklaraciju pročitate. Onda lepljenje jedne na drugu, pa možete čak i tim tragom doći do nekih podataka koji su strašni. Upravo kad se radi o hrani, ne znate šta ste kupili. Ne samo 27. novembar. U Srbiji je većini građana gotovo svaki dan bez kupovine. Odnosno, kupuju samo ono što moraju.